Dobro jutro, dobro jutro poštovani gledaoci. Nadam se da uživate u našoj emisiji i da nas pomno pratite od ranih jutarnjih časova. Gledate emisiju Negantija to. Ja sam Milica Kemeza, vi ste gledali pregled noći, vidjeli ste šta se dešava u našoj eliti, a kao što sam već ovog jutra najavila, da nam je danas tema, tačnije ovog jutra, lepota. Lepota i zdravlje. Kada smo kod lepote, možemo da kažemo za našeg gosta da je jedan od najpoznatijih frizera sa naše domaće javne scene, da mu je javna scena dobro poznat teren i da je mnogim, mnogim poznatim ličnostima, može se reći, radio o glavi. Ivan Parezanović, naš gost ovog jutra, frizer. Dobro jutro, Ivane, dobro nam došao. Dobro jutro tebi. Dobro jutro, Ivane. Bori, dobro jutro gledalcima Red TV-a. Hvala na pozivu. Možda nam kažeš, evo ovako, malo prvo o sebi, za neke koje te ne znaju, sumnjam da ih ima. Koliko se ti dugo baviš frizerskim poslom? Pa, evo sada već 27. godina kako se bavim ovim poslom. Ti si rekao meni, to između ostalog, da si među prvim počeo i da radiš i na dogradnju kose, koja je sada apsolutno trend i da svi rade tu na dogradnju. Možda mi kažeš nešto više o tome, kako je taj put izgledao? Koliko se promenio do sad? Pa 22 godine ja već radim tu na dogradnju kose. Prvo je počelo ono ušivanje. Pa prvo je počeo keratin. Prvo je počeo keratin, pa su onda počeli, u stvari, to jest, počeli su ti čvorići koji su tada bili totalni hit u Srbiji, ili je to bilo nešto kao najprirodnije, bez nekih hemikalija. Tada je to stvarno imalo neku ekspanziju onako kod nas. Sada to već, onako, sada je to već neki trend, to je već neki standard i to... Mislim da svaki drugi frizer sada to radi, da to više nije neki onako wow proces, ali promenilo se dosta, pravo izašle su neke nove tehnike i stalno se to, stalno izlaze neke... Ali se uvek nekako vraćaju na keratin, čini mi se. Pa, da ti kažem, sve stvari izbora mušterije. Šta je po tebi najbolja nadogradnja? Po meni, ja ću i dalje ostati pri čvorićima. Pri čvorićima, ti si po tome poznat. Tako je, da. To je nekako bio moj zaštitni zakon od samog početka. I ja sam za to, to sam nekako maks usavršio. A da li se sećaš kada su se plele one pletenice, pa se zašivala? Kako da ne, pa se našivala kosa, kako da ne. To je jedna od prvih nadogradnja prekeratina. Pa to sam upravo rekla, pa nisi me razumeo, mislio si na čvorove. Jeste. To je bila prva. Ja se sećam toga kada je tek počelo to da se radi, pa sam plela one sitne pletenice uz glavu. Jeste, pa se našivalo, pa se jeste, da. Evo, moram da kažem i pozdravim Ivana još jednom od mene i naše sve dragi gledalci, da kažem da ko se seća, a imao sigurno dosta, tad je najgledaniji i sad, kao što jeste, kad je u Zadruzi 1 i 2, ti si dolazio... U dvojku i trojku dolazili smo ja i moja koleginica Bucka. To je mi kad dođe ta nedelja, mi smo... Žurka. To je žurka. Žurka, da. Ljudi nisu spavali, to su redovi bili već i nego sad i svađe ko će prvi da uđe, jer to su bile priče, to kažemo. Bilo je super druženje. Bilo je super druženje i ja i Bucka smo skoro baš nešto komentarisali, mi smo i prijatelji. I baš smo skoro komentarisali da nam ta nedelja nedostaje. Da, ta nedelja je stvarno bila... Rezervisana za jeste, da. Baš je bila neka super energija i super za drugari i nekako smo se super družili. Nama je baš bilo to onako druženje. Nije vam padalo teško da idete da radite tamo? Ne. Koliko god da je, subotu smo negde uveče kao ostavili za nas da izađemo. Nedeljom smo uvek bili tamo. Ti si eto matoro, eto moram da kažemo, promenio toliko boje. Pa da, negde da ti kažem, ja mislim da sam ja prvi koji je usudio matori da promeni boju. Da, to ono je to pričalo. I krenuli smo sa tim nekim ljubičastim zelenim plavim, ja vidim da je ostala verna tom trendu. Jeste, ostala je i koliko je to, moram da malo to, ja sam to osetio, vi eto baš to nedeljom, pogotovo u Zadruzi, da neko stekne poverenje, eto da tvoji, da kažemo, klijenti, mušterije, eto, od poznatih ličnosti steknu poverenje kod nekoga da im radi frizure i, da kažemo, eto, nadogradnje i sve to. Koliko je to teško? Kako se to... Pa ja mislim da, ja i Milica smo baš pričali o tome, da mislim da je tu presudno neka energija između dvoje ljudi, između klijenta i frizera. Tako je bilo i tad u Zadruzi, a mislim da je i to negde ključ i uspeh za dugotrajnost između frizera. Ja mogu da se stvarno pohvalim, to sam skoro pričao, da
moj najveći uspeh je što imam mušterije koje su već druga, a čak i treća generacija kod mene. Znači, dolazile su mame, pa sad ćerke, pa sad dovode njihovu decu. To je meni najveći uspeh. Znači, to su mušterije koje kod mene dolaze po 22, 24 godine. Smatram da je to za jedan posao najveći uspeh. I ono što ja volim u našem poslu, frizerskom poslu, je to što ispratiš sve njihove bitne događaje. Od male mature, fakulteta, 18. rođendana. Raskidi, sve, sve. Veritbe, razvodi, sve. Tu smo da ih ispratimo sve. Ali također, frizerski posao je jedna vrsta psihologije. Koliko ti se otvaraju žene, koliko dođu kod tebe više na terapiju nego na frizuru? Pa ranije u početku nije bilo to toliko zastupljeno, ali zadnjih godina jeste. Da li su žene onako malo postale otuđene, nemaju s kim da razgovaraju i onda dođu kod frizera? Mislim da je generalno u svetu postalo nešto, smo se svi postali smo asocijalni, nemamo više prijatelja ili nemamo poverenje ili smo se negde nekako povukli svi, pa onda traže negde neku slamku spasa, a to je frizer, pa dođu, znaju da tu sve ostaje, između četiri zida, dođu i izjedaju se, čak traži savete. I još kad se poklopi neka mušterija da je astrolog, ova da je, ne znam, nutricionist, pa oni tu dođu lepo i ispričaju se, ostane njih, ostanu po ceo dan u salonu, bar kod mene da. To u svemu tome, koji tebi je najbolji segment u poslu? Šta najviše voliš da radiš? Pa, generalno volim sve gde ja tog momenta mogu da vidim plod svog rada. Rezultat, instant. Rezultat, da. Kad nešto je dug proces, to me malo zamara. Generalno i u životu je tako, ali u mom poslu najviše kad mogu nešto da promenim, kad je nešto radikalno, kada dođe mušterija pa kaže, e sad bi promenila nešto radikalno, ti radiš šta hoćeš. Znači iz plave, dugačko kose, pa žu crno ili nešto. Tako je. Po tome, eto, na primjer, znate i vi, Sandra, na primjer, najpoznatija. Da, kod Sandra baš imam inspiraciju, ona dođe, sedne i kaže, radi šta hoćeš. Onda on iz ljubičastog pređe u plavu, iz plavog u crno, pa kratko, dugo, kovrđavo, ravno. I to je uspeh frizera kad ti kaže neko ko dolazi da uradi šta hoćeš. Pogotovo žensko kad ti kaže. Jeste, pa to je negde, što ja kažem, dala mi je svoje poverenje u ruke i to ako prokocka. Kad smo već kod iz plave u crno, kada žene najčešće menjaju frizuru? Uf, kada su emotivno nezadovoljne. Odmah po glavi je. Mislim da je to prva stavka u životu koju menjaju. Koja ti je na ono transformacija bila gde nisi želao da radiš, ali ona je bila uporna? Uff, pa bilo je, ali na moju negdje, ajde kažem, sreću, što kada napravimo tu transformaciju i shvate da nisu za to, onda, znaš, onda nekako mi dozvole da ih vratim u ono što ja smatram da je okej za njih, ali bilo je dosta, pogotovo sa javnim ličnostima, baš sam se tu trudio da stalno budem inovativan i da one budu drugačije. Smatram da je posao javne ličnosti da stalno bude drugačija. E, kad smo kod javnih ličnosti, koliko ti je velika odgovornost, na primjer, kad radiš neku veliku našu zvezdu, znamo da si radio mnoge, i sad kad treba da čekaš reakciju publike. Da li si nekad ono imao strah? Više čekaš reakciju publike ili njenu reakciju? Uvek, ne. Uvek je stvar između mene i klijenta da se dogovorimo šta će da ima na glavi. Znači, da li će biti ovako ili onako u skladu sa situacijom ili ti događajem, sa garderobom, stylingom, ali uvek mi je bilo bitno kako će to da se slika, jer i sami znate da je jedno iza kamere, drugačije na kameri, što može da izgleda potpuno pogrešno. A može da izgleda mnogo bolje. Može da izgleda, znao sam da napravim frizure za 5 minuta sa čačkalicama, ali bukvalno s čačkalicama, davno je to bilo, gde je frizura izgledala fenomenalno i bila je frizura gde sam pravio satima i da to izgleda jezivo. Ali naiđe, na primjer, na dobru reakciju kod gledaoca. Čija transformacija je naišla na jako dobru reakciju gde su ljudi komentarisali? Da si ti radio? Pa, Katarina Grujić je imala dobrih promjena. Ona je imala baš onako ekstremnih promjena, od neke kratke paže do baš duge kose. Sandra je imala
I najviše volim da eksperimentišem sa stojom. Ona mi je onako inspiracija, eto, ona se znamo 25 godina i počeli smo negde maltene od početka moje karijere da sarađujemo. I ona mi je večita onako inspiracija. E, pričali smo sa stojom, veliki pozdrav za nju. Nadamo se da će doći sledeće nedelje kod nas ovde u goste da vidimo kako je to sad frizura. Tako je. Da li možeš da nabrojiš poznate ličnosti koje nas je radio frizura od prilike? Joj, mnogo ih, mnogo ih. Ali evo, ajde da kažem ovako. Prva s kojom sam počeo da radim je bila Vanessa. Evo, ovim putem je pozdravljam. Vanessa Zlata, Stoja, Marta Savić, Jana, Boba Miranović, Jovana Tipšin, Tina Ivanović, pa posle neki... To je, kažemo, starije... To je starije, ili ja sam starije generacije. To su bile tada najaktuelnije zvezde u tom periodu kada sam ja počeo. I to je, steći njihovo poverenje, to tada i nije bilo ovoliko frizera kao danas. Bilo je, mislim, baš onako uspeh. Za mene uspeh. Posle toga, posle nekih 15. godina, sam onda počeo saradnju sa Zoricom Brunclik, Svetlanom Ražnatović, s njom sam radio nekih 12 godina. I onda posle išle, sad dolaze ove mlađe generacije, Katarina Grujić, Sandra Rešić, Nadica Ademov, bilo ih je baš. Znači, sad, ti u stvari generacijski je ono... Tako je, ostajem, ja nekako ostajem. Tu one se menjaju, naravno to mislim ide onako što je kažem smena generacija. Da. Kad pričamo eto o tim, rekao si da na kameri to može totalno drugačije da izgleda, vidimo se ti ne baviš toliko Instagram profilom, nisi nešto aktualan tu, da li to znači da imaš preporuku živa reč je živa reč, ali tako? Tako. Koliko sada kada vidiš, na primjer, da li ti dolaze klijenti bar tako kod mene, pokaži mi sliku, evo vidi kako je to izgledalo, kako su oni slikali moju kosu i okačili, to izgleda ludilo, a on ju rasvoriš, rascvetaš kosu, rupe, tufne, sprženo, naranđasto. Koliko sad su u stvari ta Instagram sfera u stvari fake? Sve je to fake, da se razumemo, znaš i ti sama. Ring light efekti. Tako je, tako je. Dolazile su mušterije od drugih kolega gde su na Instagram slikama dodati filteri, urađena kosa, fenomenalno senke, boje. Nema prelaza, nema ničeg. Nema ništa. A onda dođe da ja to posle 5 dana popravljam, skinem, onda mučim muku. Tako da mislim da je taj Instagram jedan onako, ko zna da ga koristi, super, znači poslu, ali mislim da je i velika prevara. Jer masa ljudi se vodi Instagramom tu što vidi i smatra da neko dobro radi, međutim kad ode pa shvati na svojoj glavi da to u stvari nije baš tako kako se prezentuje, e onda je problem. Evo ja ću kao tvoj kolega da te pohvalim, da kažem da si zaista realan i sa cenama, znači ja sam frizerka i ne mogu sama sebi da uradim na glavi, mogu nešto, ali znaš i sam da nije to to. Da si stvarno fenomenalan frizer i da sam se oduševila, mogu da kažem za tebe da si najbolji do sad iz Beograda koje sam probala. Hvala ti puno, prvo drago mi je da si ti zadovoljna, to mi je najzadnije. Meni je jako teško da budem zadovoljna, pitaj Boru. To mi je prvo drago, drugo mnogo je... Evo, pitaj Boru šta kažem kad dođemo frizer. Da ti kažem, imao sam tremu i ja sam imao tremu posle 27 godina, zato što mnogo je teško raditi kolegu. Jer kolega nikada nije zadovoljan. Uvek vidi ono što druge mušterije ne bi videle. I prvo mi je drago što je to me koleginica pohvalila, a drugo što je zadovoljan. Sve zadovoljan, eto to je. Zato što ja uglavnom, evo Bora zna više poludi od mene. Kad si ti zadovoljan? Nikad nisi zadovoljan. Pa ja kažem, ja im kažem što da mi urade. Ja kažem, hoću lokne na krajevima da mi uviješ, znači da mi budu krajevi uvijeni. Ona mi uvija od početka. Pa to nije to. Pokažem sliku i ne urade kako treba. Ali to zato što su svi frizeri na Instagramu. Kada smo već kod frizera, čini mi se da iz svake generacije frizerske škole sve manje imamo kolega. Kvalitetnih frizera, tako je. Pa i kvalitetnih frizera i kolega koji uopšte hoće da radi. Šta je to problem? Nije to klasa? Poslednja generacija što sam ja čula iz frizerske škole, jedna devojka samo radi. Ovo niko ne radi. Da li je to sramota biti frizer? Šta se tu dešava? Da li ljudi misle da nije plaćeno? Ne, mislim da je prezasićeno tržište.
Mislim da je prezasićeno. Mislim, pričali smo... Za Beograd. Generalno, da. Da je prezasićeno tržište sa frizerima. Frizera sad ima... Ali nema kvalitetnih toliko. To, o tome ne pričam, mi sad ne pričamo o kvalitetu, ali smatram da, znaš, kad bi neko sad želeo da počne se bavi frizerajem, evo ja zadnjih par godina, ja ne mogu da nađem radnicu. Zadnjih par godina ja se ne sećam kada me neko pozvao da dođe na praksu. Jer što ti kažeš, generalno ljudi kao to završe samo da bi završili nešto, eto kao da bi imali neku školu, a uopšte se ne bave tim jer smatraju da... Gde će da se guraju sad među nas stotinu? Nas koji još nismo otišli u penziju, onda ovih novih koji su ali nastali... Ali za pravog frizera uvijek ima posao. Tako je. Evo, ja sam ti dokaz, 27 godina, moja generacija već polako, što ja kažem, se sprema za penziju. Mm-hmm. Mislim, pritom nisi ni u gradu, nisi na nekom vidnom mestu. Ja sam pobegao iz grada. Meni je tog grada više preko glave, tog turbo života, tog brzo života, te gužve, halabuke. Ja posle 27 godina, ako imam potrebu da tražim ovaj lokaciju, da bi mi mušterija ušla sa ulice, onda bolje da moju diplomu okačim, stavim ključ u salon i to je znači, to. Znači, to je glavni razlog zašto se povukao iz grada. Ma da. Ja sam našao negde ovaj mir na periferiji. Moje mušterije sve i dan danas dolaze, koji su dolazili pre 20 godina, dolaze, ništa im nije daleko. Kad je nešto dobro, ništa im nije daleko. Tako da, meni dolaze iz cele Evrope, tako da šta je dolazi daleka... Dolaze iz inostranstva, tako ljudi zakazuju. Da. Ja sam imao pre par godina, kad mi je devojka iz Bugarske došla taksim samo da uradi kosu i vratila se nazad. To je uspeh. To je meni uspeh. Ne reklama, ne Instagram, ne, meni je to najveći uspeh. Došli iz Bugarske taksim. Tako je. Njihova poznata pevačica Julija Bikova došla je taksijem, uradila kosu, taksista je sačekao, ona se vratila za Sofiju i to je to. Eto, ja pozdravljam nju, isto skoro smo bili na jednom veselju zajedno i ona je stvarno prijatna. Eto, i nju sam radio, znači proširio sam moj posao i na Bugarsku. I na Bugarsku i... Da li bi voleo da imaš nekog svog naslednika? Nekog ko bi voleo da uči? Voleo bi... Da mu preći sve to svoje znanje. Voleo bih, ali mislim da se u skorije vreme neće pojaviti. Postoji jedna moja učenica, ona je sad već frizerka i mislim da ona ozbiljno gazi mojim stopama. Tako da smatram da, sve ne smatram, mislim da ću njoj jednog dana prepustiti ceo moj posao. Evo, ovim putem pozdravljam Barbara Vojinović i mislim da je ona ozbiljan kandidat da bude... Moja naslednica. S obzirom da držiš edukaciju, možeš i da ih pozoveš ko želi da postane frizer kao može, ti. Može, može, naravno. Ovaj, ja sam uvek rado otvoren i za saradnju i da pokažem nekom i da uradim edukaciju i kolegama koji su već i završili i početnicima. Ali ono što si ti malo prerekla, mislim da sve manje ljudi ima koji su zainteresovani ali za... Ali znaš šta ja mislim zašto? Zato što danas, kogod ima malo više novca u šteku, otvara frizerski salon koji nema veze sa salonom, niti sa frizerajem. I onda imamo masu salona u koje je uloženo po stotine hiljada eura sa preskupim aparatima, a unutra nemamo tri adekvatne osobe koje su završili. I onda ti kao jedan prosječan frizer koji ne možeš sebi da priuštiš takav lokal i takav luksus, budeš u nekom malom salonu, jedva plaćaš doprinose, poreze i kirije i ostalo i ne možeš da pariraš tim, da kažemo, salonima na glasu, a pritom i sve više je sada popularno ti muški neki frizeri koji imaju neki atraktivan izgled, koji također isto nisu završili frizersku školu, nego su naučili da rade na dogradnju ili ne znam nija šta i oni su sad zovu, ne znam, nekako... A pritom imaju sponzore, investitore. Napravili su neki brend sad od tog frizeraja. Mislim, to je ranije bilo posao kao svaki drugi zanatski posao. Zanatski posao. Odradiš posao, uzmeš novac, oni zadovoljni, svi srećni. Srećan ti, srećni oni. E sad su napravili su, malo filozofiraju sa tim frizerajem i muškim i ženskim. Biraju lokacije dobre, jer to je meni često pitanje novih nekih mušterija koje dolaze, koje se jave, pišu. Zašto si kao otišao kao van grada? Mislim, ja nisam otišao van grada, ja sam u Jajincima, mislim, to je opština Voždovac. Tako da... Čuda se može doći. Tako je, ali nisam u Knez Mihajlovi, nisam u Beogradu na vodi, nisam... Mene to ne zanima. Tu smatram da...
te lokacije gaze ljudi koji, pa hajde, znam da će sada da me popljuju kolege, ali gaze ljudi koji nisu baš sigurni u ono što rade. Pa im je onda potrebna lokacija da bi bili viđeni. Neko kaže da je isto lokacija pola posla. Pa jeste, ne, jeste. Za kako jeste, ko želi. Tako je. Ali evo, ja i Milica smo juče pričali vezano za to. Ti možeš da radiš i na Voždovcu, i na Dušanovcu, i u Jajincima, isto kao što ćeš raditi i u Knez Mihajlovoj. Je li tako? Pa naravno, ukoliko si dobar frizer, svakako je prednost lokacije u smislu toga što će biti dosta prolaznika, ali to je za ljude kojima trebaju prolaznici. Ja sam isto na mirnoj lokaciji i meni ljudi kažu kao idi vamo tamo, ali dobro, otvorit će se sad salon na jednoj lokaciji koju niko neće moći da promaši u Beogradu. Naravno da ćeš doći. Ja već Ivana nagovaram, tako da ko zna. E tu onda dolazim. Ali evo, morate pitati mene, kada bi napisao knjigu o svemu što si čuo u salonu i kako bi se zvala i koliko tajni krije tvoj salon? Uff. Dobro pitanje. Pa vidi, masa ljudi koji me poznaju pita me da li beležiš negde sva dešavanja, sve što znaš. Pa vidi, ne beležim, ostaje u glavi nešto što je onako... Pečatljivo je. Tako je, ali bi to smeo da izdam... To bi morao da ostavim nekomu omane da izda kada mene više ne bude bilo. Jer mislim da bi napravio totalni haos u Srbiji. Šta sve znam. Mislim, vidi, tu su ozbiljne priče, ozbiljni ljudi, ozbiljne glave. Tako da, mislim, bilo bi tu i razvoda, bilo bi tu i... Ja sam rekla da treba da se napravi reality salona, jer to je nešto... Tako je. Ko nije u toj priči, taj ne zna šta je to. Pa to je zagrozi i bilo pre. Da, jeste. To je bila tako, u tom periodu ti nisi tad bila, eto... Ali ja sam, mislim da sam zakačio jednu sezonu kad je Milica bila. I treći sezon. Ali tad je bila korona počela, pa niste posle dolazili. Nešto ste malo dolazili na početku. Ali hoću vam kažem, u salonu se susreću ljubavnice. Tu se desi da neko priča na telefon o nekom dečku, ova tamo radi trepavice pa čuje, pa to je moj dečko. To su takve priče koje se u salonima dešava. Da su žene i ljubavnice sedele jedna do druge i da se ljubavnica žalila ženi kako je dečko ne sluša, a onda su došle do saznanja da je to muž od ove, a dečko od ove. I? Pa, na moje veliko iznenađenje, žena je bila toliko stabilna. Sabrana. Ja sam je posle toga rekao, vidi, ja tebi skidam kapu, gde je ona krenula svog muža i rekla, evo, upravo sedim svojom devojkom. Kada je rekao, ne znam u kojem priči. Tako, vidi. Ja sam sad kod frizera, došla sam da se oformim, da se isfeniram. Dok budem došla kući, svoje stvari da pokupiš i da ideš kod devojke. Tako da, devojka je ostala, devojka više ništa nije htela da radi, devojka je, mislim, prosto je bila sramota, jer se ona je izžalila toj ženi kako je... Ona nije imala pojma da je imala žena, a sad imam ženu. Ali je rekla ključnu rečenicu jednu, radilo se oko nekog kafića koju oni drže, da taj njen dečko kao drži taj kafić, da ona rekla, dobro, to je moj muž, zove se isto, kafić je isti, tako da mislim, situacije su baš... Ali možda se napravi film po tome, samo drugi? Bukvalno, kako da ne, to je jedan od scenarija, mima scenarija. Dođu. Da, svašta ima, svašta. Dobro, kad kažemo to od poznatih ličnosti, jer ima nekih anegdota da se sjećaš nekih tako pozitivnih priča, da kažemo, tako kada dođu pa ti ispričaju neku priču, ono sa nastupa sa njihovih... Pa da ti kažem, u početku kad sam počeo da radim, volao sam ja da idem po tim nastupima njihovim. Išao sam, da, sjećam se ranije, eto kažem ti kada sam ja počeo, pa su bile svadbe ono okoline Požarevca, pa da traje po 3-4 dana, to bi sve bilo fascinantno. Znaš, išao sam malo i da radim, a išao sam i da vidim kako to izgleda. I onda, znaš, u stvari shvatiš koliko taj njihov posao nije lak. Pa, tek kad odeš da vidiš to. Tako je. Znaš, oni svi misle, ljudi svi misle, obični ljudi misle, pevačica šta uzme mikrofon, dođe tamo, otpeva 2 sata ili tvoj posao, kao šta, bo priča tamo, ono, nije uopšte tako. Znaš, tu su razni ljudi, pogotovo u kafanama, šatorima, restoranima, svadbama. Da. Razne situacije, razni ljudi. Bilo je milion nekih, ne mogu što se setim. Ali onako, što ja kažem, nekih najinteresantnijih tih anegdota mi je bilo ostalo onako u glavi sa Cecom. Mislim, ja sam stvarno s njom imao
takve anegdote da to nije bilo, da se izgubim na Ciriškom aerodromu, pa da me onda traži sve izme traže, bend, ona, menadžer. Je li bilo ono na mikro, Ivan Parezanović da se javi? Ma ne, svataš, to se traži. Stigne leta. Pa stignemo, mi sve stignemo, ali ja se izgubim nekako, ja tako se zablentajim po onim free shopovima i odem i onda zovem i kažem, ja ne znam gde se nalazim. Kako brani se, kažu, ne znam, da prolaze neki vozovi, ona kaže, kakvi vozovi na aerodromu? Međutim, oni imaju onaj metro što da voze do sledećeg gejta. I ja kažem, ja vidim, ne, pomeraj se, ne idi. Pa onda, na primjer, koncert u Bugarskoj, mi stižemo ispred hotela, sad ti treba da pratiš dešavanja, kako se izlazi iz auta, obezbeđenje, ovo, ono, ja ostanem u auto. Ona uđe u lift, pita obezbeđenje, gde je Ivan? Oni kao, ne, vraćaj se po Ivana, dolazi obezbeđenje, Ivan, gde si? Ja kažem, ja ostao čuvam auto. Ma, mislim, bile, onda se uspavam, onda se uspavam za pres konferenciju, on ima pres konferenciju u Bugarskoj. A ti treba da središ se? Ja treba da sredim, onda ulaze kroz prozor, na treći sprat hotela da me bude. Mislim, bile, ja mi baš bila ovom tu. Ti si lepo i korist, ti si lepo i korist. Ja sam prošao, ja kažem, ja za 27 godina sam stvarno imao i lepih momenata i lepih druženja i ostalo je lepih prijateljstava. Iza toga, ja prijateljstva već ne radimo 8 godina, ali smo ostali ljubovi prijatelji i korisno. Da li se desi tako, eto, kažeš, neko je doleto, ja ne pričao, si dolazi toliko dugo, žele oni te promene, dođe neko zasićenje. Tako je, tako je, naravno, i vidi, tu nema ljutnje, ja svakova mušterija ima otvoreno, da može da ode, prosto se negde prezaštitimo, izgubimo, znaš, ja izgubim nekako više ideju, nije mi više inspiracija, meni treba neko novo mesto, neka nova energija, tako je, znaš. Ja ih uvek isto pustim da se izluftiraju i... Isto, ja nemam problem, ja nisam sujetan, odeš, probaš, vidiš, pa ćeš napraviti krug, pa ćeš se vratiti. Uvek se vratiti. Tako da mislim da smatram da je to i za mene i za kolege dobro, je to čisto malo da pročistiš i svoju energiju i... Koliko ima sujete? Pa mnogo. U zadnje vreme, u moje vreme, kada sam ja počinjao, ne, nije bilo, jer tada nije bilo ni puno frizera. I ja stvarno mogu da kažem da sam ja tada u tom periodu imao i poštovao sam prvo starije kolege, što je jako bitno. Tada su u to vreme bili Mr. X, Saša Kapriš, moj bivši gazda Saša Ambars. Imao sam poštovanja od njih. Poštovao sam ih i nije bilo sujete. Uvek kad god smo se negde sreli i radili na zajedničkim projektima, nikada nisam osetio sujetu. Međutim, ova mlađa generacija, to je pakao. Da li se sećaš novih godina, kako je pre bilo, pun salon šljokica, punđe, pletenice? Nedostaje mi to. Koliko se to promenilo? Sad više niko ne pravi frizure za Novu godinu. Mnogo se promenilo. Ja evo zadnjih par godina, meni je Nova godina kao možda neki ponedeljak, utorak. Eto tako. Ranije sam zakazivao već u avgustu za 31. decembar. Verovali ne. Verovali, ali idemo na kratke reklame i vraćamo se brzo. Dobro jutro, dobar dan, želi Mrga Doberman. Pozdrav za sve Dobermane, naše drugare koje nas prate i gledaju ovoga jutra. Meni treba dobro. A i da pozdravimo našeg Ivana Parezanovića. I njegovu majku, Ljilju, koja nas gleda, sigurno. Pozdrav za Ljilju. Pozdrav za Ljilju. Tako se i moja majka zvala. Uvijek kad god sam se čuo i video, uvijek je njegova majka mene pozdravljala i obožavala je da gleda Zadrugu. Milica je sad upoznala, ostalo je tebe da upoznaš. Da sam mogao da dođem tad, došao bi s njom. Još sam mi objašnjavao, on ti je rekao, blizu ti je i železnika. Pazi šta je obećao. Da ćete doći zajedno. Ne, kad smo već kod majke, moram da se zahvalim Borinoj Maćik koja mi je poslala ove pantalonice. Evo vidite kako su lepe, ček da ustane. Viš kao zavesu imaju ovde. I Borinog Ćaleta. Borinog Ćaleta, isto da pozdravimo, oni nas gledaju isto stalno. Tako je, Franko nas gleda, pogledaj na svi, dosta ljudi i širom sveta. E, kad smo već kod zadruge, koliko se komentariše zadruga Elita kod tebe u salonu? Pa komentariše se, ma svih ovih 7 sezona se komentariše. Imaš raznih ljudi, imaš oni koji ne gledaju. A znaju. Oni to ne gledaju, ali znaju sve učesnike. Ja koji pratim, ne znam sve, ali generalno se komentariše. Komentariše se i priča se, prepričava se. Onda, znaš, ljudi misle da ja mnogo više znam od onoga što oni znaju. Pa kao, kaži mi, kao, šta je istina, jer sve ovo kao scenario ili pravi život, to još negde ti ljudima ne možeš da objasniš da je to zapravo život koji žive ljudi unutra 10 meseci, da je to tako. I to je to. To je, ja mislim, Beograd u malom.
To se sve dešava i napolju, tako je i unutra. Kada smo već kod reality učesnika, poznato je da je tebi Zorica Marković bila prijatelj. Toliko dugo, šta se desilo tu? Čak si joj slao bio i poruke, podrške, kad smo bili zadržani, sjeća se, bio si... Tako je. Pa mi smo, ja i Zorica se znamo, pa boga mi nekih 15-16 godina se znamo, mi smo počeli kao saradnici. Kasnije se ta naša saradnja pretvorila u prijateljstvo. Onda, igrom slučaja, sam se ja završio, bio sam podstanar kod nje, 6 godina. Tu smo negde prekinuli naše prijateljstvo, nije bilo ničega lošeg u tome što sam se ja ocelio tada od nje. Sve je to bilo, mislim, ono, regularno. Žena želi prosto svoj prostor nazad. Ja sam otišao dalje, kao i život što ide dalje, tako sam ja otišao dalje. Mene je samo malo razočarala prošle godine u zadruzi kada je bila, pa je iznala neke neistine na kontu toga, tih 6 godina koji sam ja živao kod nje, ali ne bih ja to njoj zamerao i ne bih ja to njoj ništa spočitavao. Jer jednu stvar pravu je uradila u svom životu za mene. A to je... kada moje majci nije bilo dobro, ona je bila tu pored nje. Tako da, sve je oprošteno. S moje strane, sve je oprošteno. Eto, malo sam istripo. Vidi se da ti je teško kad pričaš. Pa da, jer nešto gradiš 15 godina, onda srušiš za 3,5 minuta. Ja nisam navikao da svoje prijatelje gubim za 3 minuta. Ja tu ženu znam 15 godina, 15 godina lepih i ružnih stvari je prošlo kroz naš život i mi smo zajedno prošli lepe i ružne stvari i eto, ne bih sada ovo jutro kvarimo sa ružnim stvarima. Hvala njoj što je bila tu za moju majku tih ključnih 10 minuta u životu. Eto, pozdravim mi Zoricu Marković, a kada smo već kod reality učesnika, tvoj majci je omiljena Miljana Kulić. Jeste, da. Ona je, njoj, mama Miljanu zna i privatno, jer Miljana nekako često i svraća i dolazi i bude tu, zna da bude, kad bude u Beogradu, bude par dana. Mama obožava Miljanu, obožava tu njenu energiju, obožava tu njenu direktnost. Možda ono sve što ja nemam, ja sam privatno drugačiji, ali Miljana to vozi javno i Miljana je tako. I to je Miljana, tako je, baš smo pričali o Miljani i mama baš voli Miljanu, tako da Miljana je njen favorit. I sad mama i zbog nje najviše gleda zadrugu. Da, ali kako je Miljana kao klijent? Znamo da je pred ulazak bila i kod tebe i... Pa vidi, naporna. Mi smo 3 noći radili, baš smo joj i Milici pričali o tome, 3 noći smo radili neku nadogradnju i pa ovo joj se ne sviđa, pa zašto ovako, pa ja ovo neću, pa ja ću sad idem kod drugog frizera, kažem, pa dobro, idi. Znaš, pokušava na sve moguće načine kao da te povredi, međutim, Miljana zna u momentu da kaže nešto, ko Miljanu zna? Miljana zna u momentu da kaže nešto, ali tako ne misli. I onda ja pustim 10 minuta, onda sve to ostaje, onda skuvam kafe, onda kaže, pa nisam mislila tako, zna, ne, dobro je, bit će ovo super, ali Miljana je generalno draga osoba. Miljana ima pogan jezik, ali dobru dušu. Da, ali evo kad su već kod nje, juče je Izola, dragi naš gledac, gostovao kod Lile, Pitam za druga, i dosta je stvari, eto, priča, kaže da on najbolje nju poznaje u dušu i sve te priče, znamo, eto, i Bebica je, eto, koji više ide, eto, iz tvojeg ugla uz Miljanu, Zola ili Bebica, koji je iskrenije nju volen iz svog ugla, eto, znam da si sigurno to pratio. Ja sam prošle godine bio u jednoj emisiji kod vaše koleginice Sanje i Ane Radulović, Ana Radulović, ali tako. Ja sam tada rekao, ona je već uveliko bila sa Bebica, ja sam tada rekao da jedini njen pravi izbor, jedini čovjek koga ona voli je Zola. I mislim da će to tako ostati. I da je to jedini muškarac koji nju u svim njenim pozitivnim i negativnim ludilima ume da prati. I da je spušta i da je diže. Ja sam od početka znao da je Bebica fejk, da je Bebica tu iz nekog razloga. Bebica ima pokvaren pogled. Što se i pokazalo na kraju. Jer smatram da pljuvati po nekome s kim si bio 2 godine... Ko te
ko te izgurao. Ali si bio papuča i portviš, sada se ti praviš kao tu neki mangup, sad ti ćeš da pljuješ po Miljani, sad ćeš ti naci da pokažeš ko je Miljana. Miljana da hoće, Miljana bi ga ugasila za 15 minuta, ali Miljanu to ne zanima. Ali mislim da nacija vrlo dobro zna ko je Miljana. Tako da nema potrebe nikoga, videli smo nju i Ćelavu i u najboljim i u najgorim stanjima. Zato ja kažem, Zola je jedini koji nju ume da prati i u negativnom i u pozitivnom ludilu i koji ume to da spušta i da digne. Bebica, stvarno, ako on treba da nam pokaže ko je Miljana, onda... Kako bi se ti snašao kao reality učesnik? Ja pa mislim da bi prvi dan potonuo. Trebalo bi mi malo vremena, mada svi misle kad me privatno vide, moje mušterije, prijatelji, kao jao, ti si super za reality, ti znaš mnogo, ti si kao imaš jezik. Mislim da bi mi trebalo malo samo da mi se otpuste kočnice, da zaboravim na to ko me gleda, da li me gledaju prijatelji, šta će reći. Jer uvek će biti oni koji će te podržati, imao i oni koji će te pljuvati, koji će te osuđivati. Naravno. Posle dve nedelje se gubi svest uopšte. Mislim da da. Neki period inkubacije kada čovjek potpuno zaboravi. Tako mi je bilo i kada sam ušao prvi put u zadrugu. Ja sam se tresao, bož sačuvaj. E, već onda posle mesec dana sam imao prvu svađu sa Miljanom Kulić kad mi je ukrala cigarete. Se sećaš? Jesa, da, to je bilo. To si bilo, to je reality bio. Grmela je, da, da. Nedeljom. I mi smo bili učesnici realitya. Da. Pa bude pitanje tu novinara i u vezi Čolaka. Da, da, Boran je nešto bio Bucku. Ovaj tamo optužio da je Bucka unela neku informaciju. Znam da je Bucka ušla u salon, da ga je izbacila iz salona. Znači, to je ludica. Bilo je, baš je bilo onako, da. Ja sam imao jer mi je Miljana, on u nedostatku cigareta, videla je gde ja stavljam cigareta, ona je zavukla ruku u jaknu, izvukla, izašla napolje da puši. Ali dobro, to je za drugarima i oprošte, kad pogleda... A dobro, jeste, ja vam vidi, ne, mi smo već sledeće ljema, znam. Pogotovo o njoj, ti znaš, na njoj su cigarete, sve. Ali morate pitan, ko mi besplatno promenio frizuru sa naše javne scene? Juče sam razmišljao i nekog sam video, ali... Uff, sad sam se setio. Ne zato što ta žena nema frizuru dobru ili ja ne znam već ni koja radi ništa na račun kolege, tako je. Energetski mi prija, na primjer, volao bi da radim sa Ćanom. Ćan? Da. Ona mi je onako nekako... Šta bi njoj promenio, šta bi? Pa svašta nešto. I frizuru, i boju, i nekako mislim da je ona onako baš energija. Ona mi je energija poput Stoje. Ja volim tako te divlje energije koje mogu da se... Možeš da eksperimentišeš sa njima. Da. Jel ti se desilo to toliko poznatih pevačica je dolazilo kod tebe i koji imaju velike hitove, da kažemo, koji se danas pevaju, da ne postoje žurke, veselja, klubovi, da ne prođe njihova neka pesma. Evo, na primjer, da ti dođe Stoje. I pusti ti pre nego što je pesma izašla i ono to, ej, kakva ti je pesma ovo i da li se desilo da kažete to će biti hit i stvarno bude hit? I pogodite pesmu da ti... Dešavalo mi se. Ja se sećam davnih dana još kada sam počeo da radim sa Zoricom. Pa smo išli na neki Aksalo festival. Sećam se da su oni meni i Miroljub. Nije bilo tad tih matrica, nego uživo. Ona peva, on svira. I tada su mi otpevali neku pesmu. To je danas ona pesma dan po dan, noć po noć, sve ide u krug. Mene su takve emocije savladale da sam ja počeo da plačem. I sad će se Zorica rekla, to će biti hit. I stvarno, ona je tad pobedila sa tom pesmom i to je postalo hit. Jes, to je bilo na Grandu nešto, sveću se. Tako je. Stoja isto, voli da dođe, da pusti, ali... Te pitaju za mišljenje? Pitaju za mišljenje i vole da im kažem, vidi, ovo je onako limonada, ili kažem, top. Kao za Belu Ciganku, kad je planula, Bela Ciganka je mene ritam poveo. Bila je drugačija, bila je, ona je tad u tom momentu kad je ona izbacila pre 15 godina, mislim da ima toliko, 15 godina. To je bilo, vidi, malo smela otpevati to, Bela Ciganka, ko ću kuću da mi kupiš, malo onako sponzorska pesma. Znaš, svi su pevali neke onako klišeu pesme. I ja kažem drugačije, top, ti si
energetski luda, ti to možda izneseš, mislim da će ovo biti super. Ona je i dan danas hit. I dan danas. Vidim da se čak koristi za neke serije. Stvarno? Da, skoro sam vidio da je u nekoj seriji našoj, ima kao neki deo gde je ubačena ta pesma, pa nešto kao glumac, kao stoja, kraljica. Tako da, eto, mislim, generalno to je to. Reci mi, od ovih, ajde ne govorimo o ovim ozbiljnim zvezdama, nego ovim, ajde kažemo, novonastalim, koliko, da li ti šalju poruke ono kao za reklamu, za saradnje, koliko oni plaćaju frizerske usluge i estetske usluge? Pa, generalno, nisam imao nešto ja mnogo tih ponuda za saradnju, pa kao ja tebi ovo, ti meni ono, jer mislim da kada uđu na moj Instagram profil, shvate da mene to uopšte ne zanima. Da je moja jedina reklama od usta do usta, tako da one odmah u startu odustanu, jedno sam samo imao kao za neku saradnju. Ja sam rekao, hvala, mene to ne zanima, ja živim od novca kao što i svako živi od nas. Od novca, prima platu ili zarađuje, ali vidim da u zadnje vreme sve ide na kompenzaciju. E pa to, zato se pitam, koliko ide, rade ide, to? Ide, jer imam dosta prijatelja koji su i u estetici, koji imaju svoje klinike, pa rade to, pa onda u stomatologiji, pa u kozmetologiji. Vidim da često dolaze, pa kao tebi traže, evo sad zove da uradi usta, zube, grudi, pa kao za reklamu, koliko to sad, mislim, može da ima? Može. Nekad je dobro, nekad... Može, ko zna da to ispromoviše dobro, ko ima puno pratilaca i zavisi koja je ciljna grupa pratilaca. Šta će prosječan čovjek sa 30.000 i 40.000 platom da nekog zanima gde ko radi o grudi ili zube od 10.000 eura. Upravo to. Upravo to. To jest. Da. A reci mi još, da li si ti nekad poželao sebi da promeniš neku boju kose? Ja sam inače prirodno plav, kao ti. Plav? Prirodno plav. Meni je mama plava. To sam vidjela. Videla si. Ja sam već 21 godinu crn. Ja farbam kosu, farbam obrve, sunčam se i onda ljudi misle da sam ja prirodno taman. Međutim, ne, ja sam svetao. Nikad ne bih volio da se vratim u svoju prirodnu boju. Probao sam jednom prilikom nagovor cece da izađem iz crnog, odem u smeđe i kao teo sam da iznenadim, išli smo za dva dana na neki put i teo sam da iznenadim da preko noći promenim boju. Tad sam popalio celu kosu. Ostao bez hoste, pojavio sam na aerodromu sa tri dlake smeđe i rekao sam, sad sam promenio i ne, moja crna, to, mislim da sam po tome poznat. Jer masa njih me zna kao Ivana Crnog. Aha, a kad smo već kod boje kose i kvaliteta kose, šta je za tebe najlepša kosa? Kad vidiš da ono kažeš, ali ima kosu. Pa skoro sam video devojku jednu koja ima dugu, lepo ofarbanu neku prirodnu četvorku, peticu, tako, ali negovanu kosu, ali je lepo ošišana. Za mene nije ona kosa, znaš, no, kao ravna pa isečena, što vidim da sada furaju i te nadogradnje kao zavese, znaš, što duža, što deblja dole, pa kao džoger izgleda. Meni to, ja volim da ima formu, da frizura ima formu, jer smatram da je to odraz ženstvenosti. Ono rani, mislim, kosa bez frizure je meni, mislim, ništa. Da, žene često greše... Sirov materijal. Što misle da je duga kosa, samo duga kosa, tako a nekom je, duga, bi mnogo ravna. Bolje paž stojala. Tako je, tako je. Ima žena koje su radile paž frizuru i totalno su promenile imidž, izgledaju uredno. Evo, ja sam sinoć video snimak, mislim da je Katarina Grujić jeste da je promenila sad frizuru, ošišala se na nešto paž, i fenomenalno je, stoji, izgleda kao 2 miliona dolara. Oslabila je super, ošišala se na paž, farbala onu neku njenu tamnu boju, fenomenalno izgleda. Tako da i ta kraća varijanta može izgleda fenomenalno. Da li inspiraciju imaš za te frizure, možda gledaš neke fashion weekove ili nešto slično, ili neke časopise? Inspiracija ide iz glave. Generalno nama na trendove diktira London, naravno, Paris, sve to nama večita inspiracija. Ali što ne znači da će, na primjer, ove sezone to kod nas biti aktualno. Možda dođe za dve godine. A šta je aktualno kod nas ove sezone? Joj, sve i svašta. Sve i svašta. Mislim da je ove godine,
sve to tako nešto smućeno. Imali smo one faze kada su plavuše išli u brinete, pa su onda bili balejaži, pa pravili, pa plavušo, pa naranđasto, tako je. Pa onda su bili paževi. Svi su se šišali na paž. Svi su se šišali na paž. Onda su svi nadograđivali kose. O, ekstremno dugo. Sad vidim da su ove džogere, ove frizure, to... Luda. Ma, misli, meni je to... Ova godina je krenula prvo sa tim ekstremno dugim nadogradnjama do članka, što ja kažem. Onda su se masom svi ošišali na paž. A sad je ovaj stil na... Tako je, talasi. Talasi na unutra. Te neke, vidi, to je meni, u stvari, ženstvenost. Jer zašto kažu kosa je kod žene... kao afrodizijak za muškarice. Da, možeš evo da nabrojiš tri najbolje ili pet najboljih, da kažemo, ne možeš kažemo sad frizura, ali ko ima najbolju kosu od našoj estradi, da kažemo. Evo, pa verovatno ću nekog izostaviti. Evo sad sam rekao za Katarinu Gojić. Mislim, dopada mi se trenutno taj njen neki fazon. Stil. Iako ona nije moja mušterija, mislim, ja nisam sujetan, pa onda mogu da komentarišem. Ne znam, ne bu, sad si me zatekao sa pitanjem. Da li bi Zorici možda promenio ovu pink boju? Zorici Bronsk? Da. Ne bih više sarađivao. Ne bih više sarađivao sa gospođom, Zorica Bronsk? Da, ne bih više sarađivao sa gospođom. Što? Moj lični izbor, ne bih više. Mi smo radili 15 godina, ne radimo više, ali ne bih više sarađivao. Ok, nećemo ti više ništa pitati. Malo sam vas zateko, jel? Malo si nas zateko, da, zato što sam vidjela... Pa eto, iznenađenje. Slike stoje na tvom Instagramu. Stoje, pa vidi, ona je obeležila jedan deo mog rada, moje karijere. 15 godina smo mi radili. Prekinuli saradnju, otišao svako svojim putem, ali ne bih više... Ne bi nju komentati. Ne bih više, gospođi. Ok, u redu. Nek ostane malo... Nek ostane tamo. A recimo, da li si ti Bubi Miranović ili često boju radi? Jesam. Eto, vidiš kako si me lepo pitala. Buki moja, ja sam bio zadužen za njenu ljubičestu kosu, ja sam bio zadužen za njene leopard printove. Mi smo pre, mislim da čak i ona ima negde te slike. Leopard printove smo imali na kosi pre 18 godina, kada to još nije... To je sad ponovo počelo, da bude modern. Pa onda cijela kosa, 3,5 kile perli smo navlačili na celu kosu za slikanje, jedno koje je trajalo sat vremena, pa smo to skidali, a navlačili celu noć. Imali smo mi razne egzibicije, da, Buba mi je bila isto inspiracija. Eto, kad kažu, na primjer, te poznate ličnosti kojima frizer, na primjer, utiče na karijeru, one postanu kao zaštitno lice. Kao što kažemo, imam frizuru koji je Jaša Rahmedovski, ili imam frizuru kao Buba Miranović, ili kao Zorica Brusli. Neću boju kao Buba Miranović, da. Ili kažu, ne znam, tada je bila popularna frizura Sandre Afrike, a se sećaš od onog kraja kod oka do špica do zadnjice. Ona imala one oštre šiške i... I špicevi, jao, kad se setim toga. I ona gore kratko, onako, da. Da, ono kratko, pa sve do dole. Ali evo, kad sam spomenuo pevačice i našu estradu, to ti pitam, da li možda izveš neku kosu i frizuru od drugarki? Od svih, onako, da kažem, najaktualnije. Sada trenutno. Inače, ne, inače. Kao Milice, pošto sam ja radila. Tako je, tako je. Milica, ali to smo komentarisili da je uvek imala dobru kosu i da je uvek vodila računa o frizuri, što je meni super. Jer mislim da si ti na televiziji, da ti moraš tamo da... Ali jako je teško priznaći. Ne možeš uvek, jeste. Ne možeš uvek. Bez fena, ali uvek, ali uvek postoji ono malo da ti možeš nešto da dopraviš, staviš one twistere i da izgledaš uredno. Da. Idemo kratko na reklamu, vraćamo se brzo. Dragi naši gledalci, nastavljamo s Ivanom Parezanovićem. Čuli ste kome bi promenio frizuru i koje su frizure naših estradnih pevačice, ličnosti, da kažemo, koji imaju dobru kosu i koju je on izdvojio, a našeg za drugarke, on je počeo, eto, da izostavimo Milicu, koja je na ovom sada sa nama. Dobro, da izostavimo Milicu, tako je. Možeš da, eto, kažeš. Bila je ona... Anđela, ona je imala lepu kosu. Lepu kosu, ali opet ono što smo malo prepričali... Dosadno, da, dosadno. Tu bi ja nešto malo voleo da umešam. Dalila ima lepu kosu. Dalila je imala lepu kosu, tako je. Vidim da ove sad devojke neke što su unutra isto imaju, ja sad mislim nek mi je oprosto, ja stvarno ne mogu da popamtim ta imena, mislim to su sve neke nove likovi u zadruzi, ali imaju lepe kose. Vidim da vrlo malo njih ima unutra na dogradnje, ima ona Zlatibore Pitaj Taru, ima Miljana i...
Ne znam da li još neko ima. Ima neka plavušica, isto ima na dogradnju. Ove generalno ostale devojke imaju lepu kosu. Da, kakva kosa je to? Možda ona je isto godinama tu. Maja Marinković, kosa. Kakva je njena kosa? Lepa. Lepa. Mislim, ona uvijek imala dugu na dogradnju, ali je Alex. E, da, Alex ima lepu kosu. Da, Alex. Alex. Mislim, lepu na dogradnju. Da. Lepo upakovanu, lepu boju, lepe pramenove ima. Zadnje ono što sam je gledao, baš je to, onako, deluje mi uredno. Ja volim kad kosa deluje čisto, uredno i volim te talase, volim te volumene, volim to. To je Sandra meni. Rešić, eto, nju dosta radiš isto. Kakva je njena kosa? Prirodna, kad pričamo. Pa, generalno, šta smo je sve radili, odlična. Imali smo jedan peh posle svih onih eksperimentisanja, kada je došlo do pucanja, kada sam rekao, ej, sad vidi, ovde moramo da stanemo, idemo u tamno. Kada je iz plavog prešla u tamno, onda smo tu malo mirovali, pa smo onda krenuli ponovo, ono, ljubičasto, pa pramenove, pa evo sad je vraćam u plavo, ponovo i tako. Čim se malo oporavim i kosom, mi odmah krećemo da malo tretiramo. Da. Ti sarađuješ i sa Denom Milićevićem, planirate neke fotke sad, o čemu se radi. Bora cijelo jutro pominje Dobermana, ko da zna da... Kao da znaš, Boro. Šta je bilo? Njemu trebaju Dobermani. Doberman, da. Ozbiljno? Da. Dva. Imamo... Može jedan. Imamo toliko izdresiranog Groma. Ja sam Groma. Pokazala Groma. Odlično. Grom je godinu dana, on ima 100 kila. Pokazala mi Milica. Da, sarađujem sa Dejanom Milićević na moju veliku čast. Meni je, kada sam počeo ovaj posao, bila velika želja da nekada u budućnosti sarađujem sa tim čovekom i smatram da vodio sam se kroz ceo život svoj da ono što želiš, jako, to ti se i ostvari. Prvo moje ostvarenje je bilo da radim sa našom najvećom balkanskom zvezdom, to je Ceca. To mi se stvarilo. Da. Onda mi se stvarilo da sam dobio poziv od Dejana Milićevića da sarađujemo na nekom projektu i tako je krenula naša saradnja pre nekih, mislim, 6-7 godina. Imaš saradnju sa Pinkom, šta više poželeti? Da ti kažem, ja sam generalno u ovoj kući nekih 13-14 godina, možda čak i 15 godina sarađujem sa ovom televizijom. Na moje veliko zadovoljstvo i na moju čast poznavati i raditi sa Pink televizijom i sa čelnim ljudima. Jer ovde se osjećam kao svoj na svome. Ovo je kao moja neka matična kuća. Iako me nema sa ove strane ekrana, ja sam uvek tu. Iza. Tako je, godinama sam ovde. Koja je tvoja još neostvarena želja? Pa mislim da su se poslovno sve moje želje ostvarile. Sve što sam želeo sam probao, s kim god sam želeo da sarađujem, sam sarađivao. Da, eto, nađem neko ko će da... Ovo sve, ko zavrednjuje da ovo sve ovu moju karijeru nasledi i da ja nekako odem onako dostojanstveno, bez nekih mrlja da odem u penziju. Što ne znači da ću prestati da se bavim ovim poslom i da komentarišem učesnike zadruge, tamo neku stotu. A reci mi još, šta je ono što ljudi ne znaju o tebi? Znaju da si frizer, a šta ne znaju? Pa ne znaju mnogo. Ne znaju, pa... Imaš neki hobi? Nemam vremena za hobi. Generalno, puno radim. Ali bi si želao da budeš pevač? Želao sam da budem pevač. To je prvenstveno bila moja želja. Viš kako ja osam. Međutim, kada sam shvatio da ja imam paniku od scene, evo ja čak i ovde sam imao prvih par minuta malo paniku, ne bih ja mogao da se bavim tim poslom. Moja drugarica Stoja često zna da kaže lepo pevaš, ali te je teško slušati. Tako da to je otpalo u startu. Ali nekako me vidiš opet život naveo da radim sa pevačima. Sa estradom. Tako je. Da budem opet u deo te estrade. Radim puno, malo pre se mi pita za hobi. Nemam hobi, preuređujem stari nameštaj. U slobodno vreme. Eto, to je isto zanimljiva stvar. Da, volim te... E, imam ja jedan stari nameštaj. Volim ja te stilske stolice, te stilske stolove, onda to ja preuređujem i... Eto, to kad imam vremena. To mi je hobi. Eto, zamisli, ja imam jedan, znam, Bora, stilski nameštaj u svom salonu koji hoću da sad promenim. Ja ću ti dati ideju, ja ću ti uraditi. Imam ovako jednu garnituricu koja je, ne znam, neki što se bavi time mi je rekao da to košta i više od 1000 eura.
i da je to, ne znam, neko drvo staro. To su komadi koji su stari po 70-100 godina. Evo je 100 godina stara. Evo, ja sam skoro uzao neku stolicu koja je 75 godina stara, pa je sad renoviram i sređujem. Restoriraš? Tako je. Jel prvo ono čistiš od parazita? Sve skidam, sve rupice, one čistim, sve to popunjavam sa onim rastvorom, pa onda posle gitujem, pa... Stvarno? Da, da, baš nešto. A eto, baš zanimljiv hobi. Pa napraviš od neke komode nešto novo. Da, da, volim, volim. Ja to, mislim, i to je negde kreativan posao. Smatram da je to negde jako blisko ovo mome. Znaš, stvaraš ovo, samo što, eto, nemam toliko vremena da se bavim sa tim restauracijama, ali ja to noću kad sam svoj na svome. Šta ne znaju ljudi o meni? Ne znaju da sam dobar prijatelj, dobro dete, valjda, tako kažu. Jedan, ali vredan. Volim životinje. Eto, s tim se bavim isto. To mi je jedna vrsta hobija. Bavim se zbrinjavanjem napuštenih životinja. Ja imam 4 psa i 2 mačke. To mi je isto... Slažu mačke i psi? Ma da. Ma da. Ma sve. Sve kod mene ti je... Svi se slažu kod mene. Kod mene ne sme da bude svađa. Čak i neke mušterije i koleginice koje ne pričaju, kod mene ne sme da se svađaju. Ne. Ne. Ne dozvoljavam ja to, ne zato što ne dam im ja. Ja volim kod mene da bude energija pozitivna, da su ljudi veseli, da su raspoloženi. Kad izađete napolje, vi se tucite i to je to. Tako da ni moje životinje se ne tuku. Ne tuku. Eto, nadamo se da ćeš kako zove, Ivane, sledeći put sa nama to malo i pričati o nekim novim trendovima, nekim novim frizurama. Samo da imamo sređeno da li je spreman možda pregled noći. Hvala ti što si eto bio naš gost, što si nam iznao toliko stvari. Malo si nas i šokirao. Pa malo, čisto eto. Sad će novinar imati posla da istražuju. Čisto, pa pusti novinar. Eto, ja sam to kod vas malo onako, ono što je deo mog života. Ja nisam ništa rekao da bi sad to izazvalo neku pompu. Ja sam rekao tako kako jeste. Kod mene u životu sve transparentno, tako je kako jeste. Vi me znate. Da. Ne volim da krijem, da lažem, to je to. Hvala vam na poziv još jednom. Hvala puno Ivanu Prezanoviću što je bio naš gost. Mi idemo na treći pregled noći i vraćamo se s novim gostima. Dobroveče Ivana, tebi dobroveče svim gledaocima. Pa ne, meni ovo deluje kao na priču jedno jutro jedna, drugo jutro druga i da nema pojma kad je bio sa kojom, a to da je bio posle... Milice, sa tom devojkom je malo neizvodljivo zato što smo čuli ovdje da je sa Milicom bio 2 dana pre ulaska ovdje, tako da Milica ne bi mogla da zna za nju. Posle, tako je. Mora da je bio pre, pa da je onda imao nešto sa Milicom, pa da je bio ponovo sa tom devojkom, pa opet sa Milicom. Vi značaja dajete nekoj, brate, situacija, ja sam još luđa. A videli smo ovdje na snimku da je ona svesno slagala tebu kad je on rekao bivši, ona kaže ne, to je moje drugarice. Da sam ja još luđa što mene komentarišu Miljana Kulić i Sneža, druže, ne znam što se daje značaja, zaboravila. Neću vas ovdje komentarisati, ni po babu, ni po stričevima. Ja se nisam ni javila za komentar, mene vodite na kraju. Što sam ja još uđa, razumeš? Što te boli istina? Koja istina, zaboravim uvod za istinu. Da komentarišem kurve. Ja sam samo realna. To što se vama ne dopada moje mišljenje nije moj problem, nego vaš problem. Mene je sramota, i mene je sramota, kao što je tebe sramota, što je mene voditeljka podigla, i mene je sramota što mene voditelji podižu da komentarišem kurve i fukse. Šta tebe koču u životu što ja njemu to nisam rekla na vreme? Ti se tresiš više od mene. A ne bi sad verovatno komentarisali. Ne, ja se ne tresem. Ja samo vas komentarišem. Možda komentarišeš, ali ti si se toliko uzbudila s nekim komentarima bez ne. Tako je, što vas bole moji komentari? Zabole me... Žao što sam vas pogodila tamo gdje ne treba. Snežo, ali mene... Gađem vas u metu i to je to. Ali ti ako ne vidiš da mene boli uvo za ovu priču, koja meta, druže? Ne, nego pola ovih ljudi ovdje neće da se suprotstavi vama, niti bilo što da vam kaže. Što? Koji su mi se ne suprotstave? Si ti normalna? Pa ne znam, to moraš njih da pitaš, ne mene. Boli me uvo, brate. Pa neko komentarišu ljudi, ali ti se toliko uzrujaš da sam ja... Izvini, Ivana, sa devojka od pola šest ujutru. Devojka od pola šest ujutru kaže da je blam da je komentarišem Miljana Kulić. I mene je blam što za ogromne pare ovdje komentarišem razne drompule i devojke od pola šest ujutru. Idi sebi pored bazena, treba da te u zadrugu tamo razumeš da džubrimo, razumeš, da okopavamo pa da bacamo koliko sereš oko bazena i pored veće šolje budaletine. Tako, to sam uradila i zinata lepo mići. Ti nekom pričaš, nekom budalo jedno. Vidim Milicu jednom danu.
Što je on terzi na nekog filmera navijača? Jeste, jeste dromsela. Sada si ti ako ona kurva? Ja. Sada si ti, druže? Žena, majka, kraljica, gospođa. Pa ti si bre, kocerka, narkomanka, kurva. Kocerka bila, to je istina. Sve si ti, druže. Narkomanka dva puta probala, pričala ovde sa Zolom. I šta priča? Kurva nikada. Druže, brujiti Srbija, klinci na tebe ovo sad. Razumiješ, četiri kurca. Čemu ti priči? Ali Terza, ti si mirno. Primo za dva sata. Pa ovde možete da pričate o meni šta god hoćete. Bez argumenta i dokaza. Terza, ti si bio sa Miljanom. A ovo je dokazano da je fuksao pola šest ujutru. Tako ona naziva neku kurvu kada je na kurvetina najveća. Jedno možete da kaže da je bilo osam penisa. Izbor, makar na pet minuta tvoj izbor. Tvoj izbor. Zašto vređaš tvoj izbor? Rekao sam ti da ide all timer brzo. Tako je, ide all timer. Upravo si, jeste. Breće, već su ga zagrijali, tamo goriva ima puno. Samo radi. Jeste, Terza, jeste. Ti si, vidi, mi sebi našao izbor kakav želiš, pa ćeš samo na nađeš Dariju i ostane muškarcima ovde. Pakujemo te, ja i Boža, ne brini. Tako je, kako da ne. Sedi tu da ti ne zovem Zolu i bebicu da te k***a. Ti svoje frustracije na kome treba da lečiš seljačka džukela. Šta? Ti si seljačka džukela, prostačina ortodoksna. Leči svoje frustracije nad ovom dvojom od pola šest. Ideš ti 15. i ti ideš 15. ali ovako. Od pola šest. Pat i čao. Voleli biste vi. Voleli biste vi. E, terapija je u pola sedam. Jel te sramota? Pola sedam ti je terapija. Jel te sramota s kim si u vezi? Ne, nije me sramota. Pa nisi niti ništa voli. Ne, evo, pogledaj ovo. Nisi niti ništa voli. Pogledaj ovo. Nisi niti ništa voli. Mene nije sramota. Mene nije sramota. Tebe boli što ja nisam s tobom bio. Boli me dupe. A bio sam. Dupe me boli. Šta sam je ja ponizio samo i čao, rekao sutra. Ne, vi ste razmišljali da li da ozvaničite vezu, ja gledala. Kakva zrna veza s budalom. Ljudi, nemojte da puštamo klipove od tog utorka. Nemojna, ja sam ugledala kao ja. Nebitna si, ne dobijaš pitanje. Ja gledala, razmišljali. Da li će sada da popriča ili sutra da? Gledala. Nešo, treba da budeš bitna, da dobijaš pitanje. Ova se devojka zaljubila mene, ja sam je samo ponizio. Devojka, žena, kako se predstavlja, ima dete kući. Nikada se nisam zaljubila u tebe. 2.26. Zato što smo na splavu bili, razumeš? Sam ja nisam zadnji znao. Nismo ni reč progovorili, ja sam znao da od uvek imaš nešto protiv mene. Ja imam protiv tebe. Ali prošli put... Ja sam samo... Ali kao fazon, meni je bilo drago da... Ja s tobom nisam ni pričao od prošle godine. Ne, pričali smo nešto malo. Još ono, ti čao, čao, i kao, okej, smo našto... Šta onda imaš, to bi imao nešto proti tebe. Ja te pohvalio kad sam izašao... Ti imaš proti mene, brate. Ne, evo ti. Ti si ovoj divojci pakao napravio u životu sad. Ja sam izašao... Ti si joj napravio pakao, druže, da će godinu dana neko da je razmačio. Neće niko, zato što ja prvi stojim iza toga da ova devojka nije kurva, niti bilo šta, da smo se mi tako tepali. Ali si ti na kontu toga, i što ti je trebalo to da radiš? Ali gledaj, ja kada sam izašao, ja sam pohvalio, rekao sam, evo ova dva nova dečka, ti si ušao sa još jednim dečkom, ne znam sa kojim, zaboravite se. Skade? Da. I ja rekao, ova dva dečka super, mislim da je Bora isto stvarno top, vidi se da je dobar dečko, stvarno sam to mislio. Kako kad si rekao da imitira Bilala, da te mrzio zbog Ane Spasovi? To je bilo kasnije, Ivana, pričamo od početka. Dobro, a misliš kad je ušao u prošlu zadrugu ili... Tako je, da, za prošlu zadrugu ti priča. Prošlu zadrugu? Ništa nisam imao protiv, ali konstantno vidim da nešto smeta, nešto ne igra. Meni bi bilo drago ko Kerića sada vidim. Izljubio bih ga, ozbiljno. Ko je to sad? Što je bio sa Tamarisom? Šalim se malo, šalim se. Ja sam lepo rekao, ozbiljno. Može, samo da popričam sa akterima. Mene niko neće koristiti niti za inat, niti za bilo šta drugo. Tako da, to je to. Aha. Ne, neću biti niči inat ili bilo šta. Bila je svesna šta je se sprema i bukvalno nije imala vremena da mu kaže brate, nemoj da me ovde kanališ, da mi uništavaš nešto lepo što mi znači. A što bi ona njemu govorila, valjda je toliko normalna? Pa vidiš da nije! Nije ispala, onda ga je zagrlila bukva u znak nekog, ono, fazonu. Odvratnu teoriju zavere. Nema veze. Nije teorija zavere. Ajde, kad si rekao Đedoviću da ti poželiš možda je napiješ na... Vidi još kako je nadogradnje. To je teorija zavere, druže. Vidi kako je nadogradnje, ozbiljna nadogradnje. Kao, ne, Terza, nije ti devojka kurva. Daj, nemoj me zezati. Da onda odeš kod Đedovića, ja ti onda kažem. To je teorija zavere. Izvini je, baču. Nadogradila si. Nadogradila si. E, malo slabije s tim lupanjem o sto, molim. Ajde, evo, sviđemo ti noge. Okej. To je teorija zavere. To je...
protest, to je odvratno što si uradio. To se ne radi. I to je to. I nisam znala kako da reaguješ. Da je ona u vezi s Bukilićem, Bukilić bi ti glavu otkino. To je to. 2:58. Danka, koje su još te ostale ribe? Ivana, mi smo ovde od početka, od kad sam ja ušla, ja sam osetila to, ja sam to već rekla. Šta si osetila? Pa ovde, i drugi su ovde isto prokomentarisali koji sad su nešto uskali. Da, svašta su rekli za mene, ja to znam, to će verovatno, ne znam, žao mi je što to ne puste. Žao mi je što ne puste. Ničo! Jako ljubomorne, da. Da, evo, ja govorim pošteno. Napali se, Anali. Pusme kaže šta hoće, devojka. A ti kad kažeš ljubav i ide. Svi te vola ujutru kad kažeš ljubav i šta je vrede. Ja sam ljubav, šta je problem? Dobro, Mićo. Pa nisam pričala koje, ja sam rekla generalno. Danka, koje su to još devojke? Da li si mislila na Aneli kad si rekla da te merkaju njeni muškarci? Muškarci? Da. Ne, nisam ja mislila da... A šta si mislila? Sve do ovo što ti rekla? Ništa nisi mislila. Kako bi ti rekla? Ivana, samo da kažem, ne mogu ovo ni dobacuju. Osjetila sam kao kad sam ušla da one zauzete neke žene. Koje? Su videle neku smetnju u meni. Ja nisam zauzeta, prva stvar. Prednju smetnju, kako već god. Koje? Pa, zauzete. Ja nisam zauzeta. Znači, dobra, ajde. Mislim, koje imaju nekog, ne znam. Ali moram nešto da kažem. Izvoli, Aneli. Znači, ja sam danas osjetila potrebu da Danki rečem da stvarno nemam ništa protiv nje. Jeste, prišla mi je, da. Prišla sam. Ali cura je ovdje svakog izogovarala i cura je meni prvu noć rekla ovdje kad je došla, svi me napadaju, plaćem, joj pogodila me moja situacija. Pa jeste, napadali su. Čula sam sada da je Janjušu rekla da je Janjuš obećao da će ostati do finala ovdje. Cura je lijepa, na svoj način, svaka žena je ovdje lijepa. Lepa na svoj način, u prevodu si rekao da nije lepa. Sve u ljepoti. Milana Kulić je najlepša žena ovdje prirodna, ja da vam kažem. Okej, svako ona ima svoj... Nije ovo izbor za mis. Izogovarala je se, pronašla u svemu što je rekla. Kako? Je se pronašla u svemu što je rekla. Pa ovdje ona svakog živog izogovarala. Koga sam izogovarala? Ma evo, ne, mi ne možemo skontati o kome si pričala. O Teodori. Ja sam objasnila zbog čega da je bio sliman zbog tebe, a rekla sam da mene fizički ne zanima jer mi se ne sviđa, to je moj ukus. Ona je svakoga izgovarala ovdje, definitivno je bitan kadar ovo što ona priča. Ja pokušala zbog kadra da se uvali u rehabilitaciju kod vas. Pa dobro, ja se onda uveravam da ti glumiš. Važi. A prišla si mi i teka. A šta glumi? Eto! Šta sa Janjušem ili... Tebi sam prvoj pružila podršku i prvoj sam prišla. A ti sad kažeš da ja tražim kadar. Govorim ti, izgovarala si ovdje svakoga. Ovdje si pričaš kako ti Janjuš obeća da ćeš ostati do finala. Dakle, ne znam šta je. Janjuše, ne znam šta je to šta ti si ti meni. Došla si ovdje s nekim informacijama, meni, Janjušu, vama, tamo, ajde, molim. Dobro, evo, sram te bilo za to. I jedva čekam kad će da uđu neki ljudi, pa ćemo onda da... Evo, vidiš kako ćete od njih da se branite, pošto mene napadate. Ti si ti dobra. Danka, ja dobra nisam, a ti si dobra i glasite ljudi, molim vas za neku ženu na svetu. Pa dođeš to.